Odustajanje Aljbina Kurtija od učešća na neformalnom samitu o Zapadnom Balkanu ima psihološke i političke korene, smatraju naučnici. Na sastanku koji je juče održan u Tirani za lidere Zapadnog Balkana, predstavnika lažne države Kosovo, Aljbin Kurti nije prisustvovao, jer je potpredsjedniku vlade, pesniku Bešimiju, odbijeno učešće. Da li je sukob između Edija Rame i Aljbina Kurtija sve veći i na koji način će se to odraziti na srpski narod na Kosovo i Metohiji, govorimo ovog jutra sa Brankom Brankovićem, on je karijerni diplomata, i sa Veljkom Odalovićem, predsjednikom vladine komisije za nestala lica. Dobro jutro i hvala vam što govorite. Dobro jutro. Pa ćemo da krenemo od ovog neučešća na sastanku Aljbina Kurtija i odbijanja da dođe. Kakvi su sad to strateški koraci? Je li ih možemo tako nazvati? Da, znate šta, strategija je vrlo opširan pojam i kad je strategija u pitanju, svašta vi možete da podvrgnete po to. Ovo ovde po meni je nešto, ja bih rekao, malo drugačije. Ovde se sad mnogo više gleda kako i na koji način da se iz ovog galimatijasa, svih ovih, izvinite na izrazu, svinjarija koje se događaju na Kosovo i Metohiji, na neki način izađe. Prvo, Rama je prvo izašao sa nekim predlogom o zajednici srpskih opština. On nije ovlašten za tako nešto. Kurti je isto to uradio. E sad odjednom su utihnuli. Ali Kurti nije ovlašten za to? Nije, tako je. Ali sad su odjednom oba dvojica utihnuli, zajednica srpskih opština, kao njihov predlog ne postoji. To je otprilike, zna se zašto i kako je. Oni su dali taj predlog da bi se sve to, ja bar mislim, odložilo ad calendas graecas, kako se to kaže. To sukob između njega i Kurtija, to je, ja mislim, jedna veštačka strana medalje. Jer kogod iole zna nešto o Albancima, teško da su oni na taj način toliko posvađani, jer oni imaju isti cilj. Nije on za džabe priznao Kosovo i Metohiju, prema tome da se ne zove, odnosno Kosovo, kako ga zovu, kao nezavisnu državu. A kad je u pitanju Kurti, vidite, ja imam jedan sasvim možda heretičku misao, svi mi govorimo Kurti ovo, Kurti ono radi, pa kako bih rekao, sve radi što ne treba da radi i da mu sve to ovi dozvoljavaju. Međutim, pravo da vam kažem, ja imam jedan dosta gorak osjećaj da se sve to sprema za nešto drugo, a to je da u ovom trenutku, pošto ovo u Ukrajini ne ide kako treba za bilo koga, pre svega za Zapad, Zapad hoće nešto da pokuša, kad je u pitanju Kosova i Metohija, koliko toliko, pa onda ukoliko smo mi ovako, drvlje i kamenje na Kurtija, oni su očigledno spremni da ga zamene. Ne zato što je on nije izvršavao zadatke. Naprotiv, sve što on radi po meni, ne radi Kurti sam. To mu se komanduje i naređuje šta će da radi. I sad oni misle da bi to bile neki potez dobre volje, pa ajde da skinemo to Kurtija, da dovedemo drugoga, a to se u narodu kaže, skine, ode Kurti, dođe Murtaj. Prema tome, ništa novi... Mislite da je samo iz tog razloga može da se desi? Da, ništa novi Kurti ne može da popravi u ponašanju, jer ponašanje njegovo zavisi od njegovih mentora. Prema tome, u ovom trenutku Rama se u ovom trenutku malo distancira od svega toga šta će biti, da li će zameniti Kurtija, da li će ili neće, to će da se vidi. Ali pazite, gledam i onu tobožnju tuču u parlamentu. Ne znam kad je tuča, to je nešto drugo. Ovo su se gurali ovamo namo. Mislim da je sve to u funkciji da Kurtija ipak pusten iz vodu, kao, eto, ponavljam pod navodnicama, znak dobre volje, pošto je on nama smetao, i da dovedu nekoga, što ja kažem, Murtija, prema tome, ne vidim ja tu nešto, a Rama je u ovom trenutku malo izvučen kao član Albanije, kao deo ovoga NATO-a i tako dalje i tako dalje. Tako da u ovom trenutku još ima puno nepoznanica, ali mislim da će se, kako se stvari budu razvijele oko Ukrajine, tako će da se i ovde stvari pokušaju da nekako dovedu, ne u sklad, nego da dovedu tako da mi prestanemo da galamimo protiv onog, protiv ovoga i da vidimo kao neka nova ličnost od toga. Naravno, mi znamo, nismo naivni da nema ni tog novog Kurtija koji može da bude drugo nego ono što mu kažu njegovi mentori. Gospodine Odaloviću, iz vašeg ugla kako vi vidite situaciju? Dobro, ovo je prvo jedna
ajde kažem, unutrašnja borba na unutrašnjoj sceni među albanskim korpusom za lidersku poziciju. Znači, to je toliko evidentno da Albin Kurti, onim što radi na prostoru Kosova i Metohije, dobija u dobroj meri simpatije, odnosno podršku Albanaca. I ne samo Albanaca koji žive na prostoru Kosova i Metohije, nego i onu malo širu, uključujući i neke iz nekih opština koje pripadaju na središnjem delu Republike Srbije. Zapadna Makedonija ne ćuti po tom pitanju. U Albaniji ima dosta glasova koji stoje, uslovno da kažem, iz ovoga što Kurti radi. Kurti daje neke doze lične. Znači, unosi ličnu mržnju, lični animozitet, pokušaj da on bude neko ko će ovo okupirati sever i pokazati se da je on uspeo, da niko drugi nije, da je on uspeo da stavi pod puno kontrolu čitav prostor Kosova i Metohije. Realno, ovo što je gospodin Branković govori, za neke od tih stvari je imao punu podršku. Da. I uopšte ne bi se ništa od ovoga desilo da su mu na početku rekli ne može. Znači, prvo, KFOR je taj koji je to sve mogao da spreči, da je hteo, znači on je sve pustio ovo da se desi. I došli smo u situaciju u kojoj sada mi, uslovno da kažem, ili neko pregovara sa Bislimijem, odnosno Kurtijem, kako da eskalira prostor severa Kosova i Metohije, ako su vrlo jasne poruke Evropske unije kako se to radi. Nigde ne piše da će Lajčak i Bislimi sesti u Bratislavi, jer nemam pojma u kom svojstvu je bio, verovatno, možda je bio na proputovanju ili turistički, jer ne vidim tu formu tog sastanka i gde je našao mogućnost da se oni sastanu i dogovore o 25%, znači od 100 policajaca da se 75 da ostane, a 25 da se razmesti, ali ne u tim zgradama, nego u okolini. Znači, nijednog trenutka nije rekao, napuštaju, maloletni su raspusti 25%. Samo su promenili poziciju. 25% mu radi jednogodišnji odmor, ako ćemo pošteno da pričamo. Tako da je to besmisleno i način na koji dogovaraju, iako su vrlo jasne poruke, deeskalacija, povlačenje, ne postavlja se uslov procenata. Znači, napuštenje ovih gradonačelnika i vraćanje u kontejner ili negde drugo, nije bitno gde. Znači, to su stvari koje su toliko vrlo jasno rečene. Kurti, naravno, to izigrava i nikoga baš previše ne zateže. Rama je poslao poruku uz ono što su uradili neovlašćeno i Rama i Kurti, da obesmisle predlog koji je jedini ovlašćeni predlagač bio, a to je bio tim koji je formiran da pripremi, upravljački tim koji je pripremio predlog statuta zajednice srpskih opština, koji su obesmislili prvo u Briselu, jer niko nije stao iza njih, čak su dozvolili da se oni koji su predstavljali taj statut tamo omalovažavaju, da se vređaju. Tako da je to jedna situacija u kojoj je očigledno da međunarodna zajednica ili neće ili nema snage da ovo preseče ovu agoniju. Jer ovo je agonija koja traje. E sada, odnos zašto se dešava... Kad kažete nema snage, da li to znači da je jedan Albin Kurti je moćniji od svih njih? Nije. Pa zato nije lako. Znate kako, ajde banalizujem da me pogrešno da se ne uvredi niko, ali kada pustite psa s lanca, da li ste vi neko koga može vratiti onako kako vi mislite da ili kako će se to uraditi na jedan drugačiji način? Znači, ovo je puštenje Kurti da ovo radi. Sada, gde je granica? On je prešao granice. Svako vraćanje nazad je njegov poraz. On to doživljava poraz u albanskom korpusu. Pazite vi šta imate na političkoj sceni među kosovskim Albancima. Da li je neko osudio ovo što Kurti radi na severu? Niko. Znači, ni jedan lider. Čini mi se da je Demokratski savez Kosova poslao jednu poruku da bi moralo da se ima malo više osjećaja kada je u pitanju sever. I ništa više. Oni osuđuju Kurtija zašto? Što im ruši mostove prema zapadu, odnosno najgora stvar koja se dešava je ovo što se dešava poruke iz Amerike koje im dolaze. Znači, oni se boje da Amerika koja ih je napravila i koja ih je podržavala najzdušnije i sa
svim resursima ne bude neko ko će polako da im uskraćuje, a neke poruke koje im dolaze su otprilike... Na kraju krajeva, ako ih je napravila, zna se šta znači, može da uradi. Znači, oni su tu uplašeni. Da. I zato oni napadaju Kurtija. Oni ne napadaju Kurtija što hapsi Srbe, što prebija Srbe, što dozvoljava sve ovo što dozvoljava... A zbog čega ga napadaju? Napadaju ga zato što on njima ruši mostove. Aha. Prema zapadu, jer poruke koje dolaze iz Evropske unije, određene mere koje su uvedene, na kraju krajeva, i Rama mu je uveo mere. Gde je njihova, gde je geneza njihovog sukoba? U onoj prvo borbi za pozicioniranje među albanskim korpusom, drugo Kurtije, nemoj da zaboravimo, otišao u Tiranu i predao listu za izbore da proba da ruši tamo Ramu. Znači, on je tamo već probao da, na izborima, što je smešno, ali neko je to dozvolio, nije bitno, to uradi. Rama mu je, u junu mesecu je trebalo da bude održana sednica, uslovno da kažem, dve vlade. Rama je otkazao. Rama je došao u Prištinu. Kurti se nije sreo s njime. Kurti je odabrao sada da ide neki simpoziju na Kipru, simpoziju sva uvažavanja, da ne bi otišao na ovaj neformalni sastanak gde su premijeri zemalja Zapadnog Balkana u kojem je uključeno i Kosovo, uslovno da kažem, pozvani su da se dogovore, jer Rama sada ima jedan drugi, drugu misiju. Kod njega se održava samit zemalja u Tirani. On pokušava da bude neko koji je iznad svih, da organizuje to kako valja i da pokupi benefite toga. Između ostalog, on je neko ko misli da može da na određeni način uredi neke odnose i u Prištini koji se tiču one podrške koju dobije iz Evrope. Da bude lider, neki koji će probati. To ne ide i tomu Kurti vrlo otvoreno šalje poruke. Ovo što su rekli, bi s njimi je neko ko apsolutno ne pripada formatu. Pazite, gde ćete veću uvredu od toga da zamenik premijera samoproglašene države saopšte da on ne može da bude jer on nije format. Da, je njegovo prisustvo sekundarno, nepotrebno, baš nisu birali reči. Zamenika, da imate zamenika bilo kojeg funkcionera, on menja. Znači, on menja. Zato se zove zamenik. Nije pomoćnik. Tako. Razumete? Znači, on je poslao svog zamenika. Kakvog je kapaciteta? Ne želim da komentarišem ni Bislimija, ni Kurtija. Što se mene tiče, oni nisu s te strane vredni pažnji u kvalitetu neko koji imaju da bi mogli da budu deo tog procesa. Ali ajde sad, tako je formiran proces, pa ajde da se uključi i ovaj. Oni su ladno mu poslali poruku, što je još jedna mera prema Kurtiju i to je ono što brine Prištini. Zato se dešava ovo u Skupštini, jer zašto oni napadaju Kurtija tamo? Zašto? Transkripta koji je pušten telefonskog razgovora, koji je na kraju krajeva, kad ga malo razgrnete, suštinski, kad ga vratite u vreme i prostor kada se desio, ne znači ništa. Ali je to dovoljno da oni krenu na Kurtija da kažu da on sarađuje sa Milanom Radovićićem i da sa Srpskom listom i da je sve ovo fingirano, da bi eto on mogao da bude neko ko će imati poziciju. Ne znam da li će ovo dovesti do novih izbora, jer ja nisam siguran šta će novi izbori doneti. Znači, pošto poznajem Albance, bojim se njihove dodatne homogenizacije iza ovoga, zato što Kurti svoje poene gradi na tome, neće zajednica Srpske opštine da formira, jer to neće ni Albanci, realno. To je nešto što su prihvatili u Briselu kao deo jednog dijaloga koji je vođen i jednog sporazuma koji je potpisan. I nikada to nije hteo Tači. On je potpisao. Nije hteo da uradi to ni Ramuška Redinaj. Nisu Mustafa, ni Hoti, ni prvi put, ni drugi put nije hteo to da uradi Kurti. Znači, neće ni jedan lider da formira zajednicu srpskih opština. I to je nešto gde oni kupe poene među kosovskim Albancima i to je ono gde je Kurti sada otišao najdalje. Drugo, on je ušao sa dugim cevima na sever Kosova i ostao tamo, ovoliko koliko je ostao. I ignoriše pozive da izvrši deeskalaciju, on puni zatvore Srbima, on objavljuje spiskove sledećih koje će da hapsi,
On uspostavlja punu kontrolu i punu represiju. A reakcije nemamo nikakve na to što se dešava? Pa imamo, ali to su tako mlake reakcije da prosto to... Da li ih možemo uopšte nazvati reakcijama s obzirom da su mlake? Pa pazite, oni su to rekli, evo, mere, a te mere u suštini, sem što na nekoliko događaja, odnosno skupova, nije Kurti prisustvovao, otkazane su neki događaji. Ona mera koja je dole vidljiva je ono što vraćanje mandatu, osnovnom mandatu po rezoluciji 1244, a to je da bezbedonosnu garanciju možda pruži jedino KFOR. I EULEX koji je dobio određene oblasti da kontroliše, dobio je pravosuđe i policiju, to treba hitno vratiti EULEX-u, jer očigledno je da prištinske institucije tu su u stvari, tu je najveća represija, tu su najveće zloupotrebe i tu je nešto što jednostavno ugrožava stabilnost, mir, bezbednost. Oni izazivaju. Oni su ti koji su generatori ovih incidenata i terora. Znači, ovo je trenutak da se pošle poruka. KFOR garantuje bezbednost, EULEX da preuzme značajniju ulogu kada je u pitanju policija i pravosuđe, do trenutka dok se ne stvore uslovi da se formira zajednica srpskih opština, da Srbi u skladu sa statutom i onako kako je dogovoreno u Briselu, ne ni manje ni više, čak malo i dogovorno koliko treba, ali ajde da budemo tu neko ko sada ne treba i od toga da pravi neku posebnu dramu, da mi ono što je dogovoreno implementiramo, da Srbi uđu u institucije, niko ne pominje povratak Srba u policijske službe. Jer pominje to neko. A pazite, u Ahtisarijevom planu, u Ustavu samoproglašene države, u zakonu o njihovom policiji, u zakonu o lokalnom samoupravi, struktura policije mora da odražava strukturu stanovništva koje na toj teritoriji živi. Što znači da 96-7-8% policajaca u Zubinom potoku, u Leposaviću, u Zvečanu i u severnom delu Kosovske Mitrovice moraju biti Srbi. Znači moraju, ne piše to u našem zakonu i u našem ustavu pa da mi probamo da nametnemo to njima. Oni napisali. Oni su ti koji to ne primenjuju. Da ne pričam o sudijama, tužiocima, o lokalnoj administraciji i dalje. Šta sve to nosi sa sobom? Vi danas imate 4 gradonačelnika koji su birani po kontejnerima, koji su zauzeli zgrade i čuvaju i duge cevi. Gde to ima u 21. veku u Evropi? To bi možda moglo se desiti u nekoj bantu, nemoj da me površno razume, bilo ko, ali u nekim... Na neki način ste postavili dobro pitanje, ako smijem da kažem, gde to ima u 21. veku. Pa evo, hteo sam gospodina Brankovića da pitam... Izvinjam se, malo je bilo duže... Ne, ali evo, taman da se nadovežem. Ja sam upravo hteo da kažem vrlo slikovito ovo što je Veljko izneo, ali kako će, da li će i šta će da bude, isključivo će zavisiti od mentora, ne samo Kurtija, nego onih koje komanduju paradom, jer tamo se ipak zna ko kosi, a ko vodu nosi, to nama mnogo ne odgovara. Ali je činjenica da su sve ove igre u nekoj funkciji neispunjavanja obaveza koje je i sama Evropa nametnula. I rekla je ovo što je Veljko govorio, da zajednice srpskih opština, da se povuku svi, a ne 25%, i da se krene u organizaciji izbora. Sve ovo što se radi je u funkciji da se to sve odmakne i da dođe, pita je Boga kada, ako uopšte dođe. Međutim, ja i dalje mislim da li će doći, kada će doći, kako i na koji način, zavisi će mnogo od konstelacije snaga unutar same Evrope, a pre svega na bazi onoga što se događa u Ukrajini. Zapad gubi pozicije u Ukrajini i oni na neki način hoće da barem sačuvaju neku inicijativu gde je krizno žarište. Na Kosovu i Metohiji, nažalost, je krizno žarište, jer oni rade šta god hoće. Predsjednik je lepo rekao, to više je teror, to nije više ponašanje, ne znam, Kurtija ili bilo koga.
Prema tome, zato je on i predložio da se vidi, da se cela stvar prebaci u Savet bezbednosti, odnosno nazad u Ujedinjene nacije. Jer od onog trenutka kada je to Evropa sa Lajčekom preuzela, stvari se ne mrdaju sa mesta, ne samo u pozitivnom, nego drastično u negativnom smislu. Sve ovo što je Veljko govorio, to je jedan sukus svega onoga, nažalost, što se događa, a ništa se ne radi. I svi iz igrave dolazi, Lajček šeta se, i ovde, i Tirana, i Prištine, šta ja znam šta radi. Dolaze ovi drugi koji pričaju, Eskobari i ovamo namo, ali se ništa ne događa. Mislim da ukoliko se u toku ove godine neke stvari, što bi naš narod rekao, raščivijaju vezane za Ukrajinu, da ćemo tada videti neke nove elemente. Evo sad, ako se ne varam, valjda je jutros ili kad beše došla vest da se navodno šalju neko oružje i naoružava se ova njihova, u stvari, kako se zove, ovi... Bezbednostne snage su formalno... Bezbednostne snage se naoružavaju i tako dalje. Pazite, tu ima dve stvari. To što se one naoružavaju, oni drže u rezervi za slučaj ako oni sami na terenu pređu određene granice vis-a-vis maltretiranja Srba, da pokušaju da nas izazovu. Ako nas izazovu, što mislim da gledat ćemo da ne, i krenemo da zaštitimo Srbe, onda je jasno da će da se puste ti Albanci da ginu za račun politike Sjedinjenih Američkih Država, Britanije i Nemačke, kao što u ovom trenutku Ukrajinci ginu za račun Zapada. Izvinite, da li svet to vidi, evo sad baš to što ste konkretno spomenuli, da li svet vidi situaciju u kojoj smo mi, u kojoj nas provociraju, guraju do granica neizdržljivosti, ako možemo da kažemo, da li svet vidi uopšte sam taj moment i onda, ako se hipotetički desi da odbranimo ono što je naše, to jest ljude, koja će reakcija da bude? Kako ćemo mi da budemo predstavljeni? Pazite, to kad kažete svet, to je dosta ovako malo širok pojam. U ovom trenutku je u pitanju sve ovo što se događa, moram da se vratim na to, svi tvrde da je Rusija u ratu sa NATO-om, naprotiv. NATO je u ratu sa Rusijom. To su drastično velike razlike. Prema tome, šta i kako bi takozvani svet, koji svet? Da li zapadni svet, istočni ili ne znam koji svet, to je stvar da se vidi. Ja mislim u razvoju situacije u Ukrajini, gde ja ipak očekujem da će se završiti jednim mirovnim pregovorom, pa onda kod tih pregovora gledaju pogotovo velike sile šta će koja da dobije, da će onda tek da se stvari raščivijaju, ali sigurno je da više ništa u međunarodnim odnosima neće biti isto. Tu zbora nema. I bit će takozvana multipolarnost. I jedan vrlo mudar čovek, nema tome mesec dana, na jednom naši televizija je rekao, nemojmo zaboraviti, 20. vek je bio vek Zapada, 21. će biti vek Istoka. I to je velika istina. Mi od 45. godine nemamo ovako političko, pa i drugo jedinstvo Rusije i Kine. To nije ni malo, malo ili naivno, da se ne zavaravamo. To je evidentno da je tako. Pa evo sad imamo opet, navodno, Turska je poslala Kurtiju neke dronove. E sad, nije to zbog toga što Turska ili Erdogan voli mnogo Kurtija, nego moramo da se vratimo na to. Tražili su od Turske, vi znate da je Turska već nekoliko godina unazad ima jednu svoju nezavisnu politiku, iako je članica NATO-a, i jako dobre odnose sa Rusima, što naravno Zapad neće da oprosti. I sad šta je? Prvo su pritisli da ona prihvati Finsku i Švedsku. Prvi korak je bio to, sad je popustili u Švedskoj. Zašto? Nemojmo zaboraviti da od kad su počeli oni sa takvom politikom, da je na desetine milijardi dolara turskih para po Zapadu blokirano još pre 3 godine. I da je Turska danas, koja je jaka zemlja i ekonomski svakojako, došla u ozbiljnu ekonomsku krizu. I napravili su dil, kao što uvek rade. Vratit ćemo i pustit ćemo vam te pare, ali Švedska da uđe u NATO, da se ne zavaravamo, i naravno
ajde malo pošaljite dronove Kosovu. Erdogan je ucenjen sa ovim da mu puste pare da prihvati Švedsku i ovo, to, u to sam ubeđen. E, to je u stvari ova politika o kojoj vi govorite, svet. Nema tu sveta. Biće novi svet, ako Bog da i sveće junačka, novi po navodnicama, multipolarni svet gde ja vidim polako, ali sigurno vraćanje na određene principe Ujedinjenih nacija. Jer, pazite, Ujedinjene nacije, kogod mnogi bagatelišu, od 45. godine na ovamo nije bilo svetskog rata. Između ostalo, zahvaljujući Ujedinjenim nacijama. Prema tome, to na neki način se valorizuje. Da se vratimo na naše, predlog predsjednika da pređe u Savet bezbednosti nije bez razloga. Baš u trenutku kada se može očekivati da će Ujedinjene nacije da dobiju nešto više, zahvaljujući svemu ovom što se događa. A drugo, nemojmo se zavaravati, Savet bezbednosti je po povelji nadležan za mir i međunarodnu bezbednost. Ovo na Kosovo i Metohiji je sve, samo nije bezbednost. Naprotiv, pretnja ozbiljna bezbednosti, ne samo Balkanu, nego i šire, a nije za džabe u završnom dokumentu NATO-a, koji ima 90 ovih tačaka i tako dalje, rečeno, pored ostalog, nestabilnost na Balkanu direktno preti NATO-u. Pa su onda rekli prvi put da treba nastaviti sa dijalogom, pazite, dijalogom Beograda i Prištine. Nisu rekli Kosova i Srbije. A onda su rekli da KFOR mora da izvršava ono što treba na bazi rezolucije 1244. Sve to stoji u dokumentu. Prema tome stvari se, neću da kažem pokreću, mnogo bi bilo, ali je činjenica da neke stvari dolaze barem verbalno na svoje mesto. Da sumiram, sve će zavisiti, verujte mi, i razvoj na Kosovu i Metohiji, i Kurti i Murti i svi od reda, kako će se stvari razvijati i šta će ko i koliki kolač da dobije od ovog svega što se događa u Ukrajini. Jasno. Mnogi smatraju da Kurtijeve ambicije prevazilaze Ramine i da ono za što se on zalaže i šta on pokušava da sprovede u delo i dobrim delom i uspevamo i polazimo za rukom, nema nikakvo logično pojašnjenje. Kako vi gledate na to? Dobro, tu je razlika između metode koju koristi Kurti i ono koju koristi Rama. A da li je samo razlika u metodama, a suština je ista? Pa, ni jednog trenutka, ni jedan i drugi nisu odustali niti rekli da njih ne interesuje Velika Albanija. Primera radi. Tako je. Znači, to je ono što, gledajte, prvo, ajde malo da se vratimo. Albanija ima jednu nečasnu misiju koju je ostvarivala 90. godine kad je u pitanju Kosovo, odnosno Kosovo i Metohija. Tamo su bili centri za obuku terorista. Sva logistika je tamo prikupljena. Oružje iz njihovih magacina je prebačeno na Kosovo i Metohiju. Posle one pobune, uslovno da je nazovemo, oko 800.000 komada naoružanja je prebačeno. Albanci su otuda naoružani. Kasnije sa zapada dolazilo određeno oružje. Ali centri za obuku su bili u Albaniji. Logori u kojima su Srbi stradali su bili u Albaniji. Žuta kuća ili žute kuće su bile tamo. Znači, to je taj nečasni deo te misije koja jednostavno nikada Albanija na to nije reagovala niti poslala poruku. Bar ako ništa drugo da pretraži te grobnice koje se pominju, da skine jednu hipoteku koja je teška, koja će pratiti njih trajno. Jednu istragu da dozvole međunarodnu, da se obiđu ta mesta i Burelji, Bajram Curi, Tropoja i Kuks i sve to da ne nabrajam, šta sve, da se skine ta tema. Čak, ni na to nisu oni spremni, jer bi to bio problem po pravu, zato što bi on bio optužen da on podriva tekovine i vrednosti te takozvane oslobodilačke vojske i sve ono što su oni napravili. Znači, svaka poruka koja iziđe malo iz onoga zašto se Kurti zalaže, Ramina nailazi na osude. Zapad to malo drugačije posmatra. I Rama pokušava da bude prozapadni, uslovno da kažem, regionalni lider. I dobro je što je prepoznao bio Otvoreni Balkan. Nije on naivan. Znači, uopšte nije naivan projekat koji je bio.
I on je bio taj koji je pozivao i Prištinu i Podgoricu da budu deo tog otvorenog Balkana, jer bi to promenilo značajno ulogu svih lidera u regionu, jer oni pokušavaju da budu lideri samo na malom prostoru na koji su njihove administrativne ili državne granice, jer tu su veliki. Čim iziđu malo, e sad to što viziju imao predsjednik Vučić, da on bude neko ko neću da budem samo na ovom prostoru, hoću da budem sa svima vama, na nekim zajedničkim vrednostima, na čitavom ovom prostoru, da svima bude bolje. I to su prepoznali, ko se uplaši od toga? Uplašili su u Bosni i Hercegovini, prvenstveno onaj deo muslimanski koji ne razume ili ne odgovara im. U Crnoj Gori se Milo uplašio, jer bi to sad značilo da više Milo nije gospodar, neprikosnoveni. On je bio gospodar u svemu i u najbanalnijim stvarima. A ovo su stvari kojima je on upravljao na jedan sasvim drugačiji način. Znači, Kurti, odnosno Priština, ne može da bude gospodar takođe. I tu je nastao taj otpor prema celoj toj priči. Kurti, se vratimo na njega. Znači, Kurti je čovek koji jednostavno je postavio sebi cilj. On hoće da bude prvi. On hoće da bude neko ko će da ostane zabeležen, zapisan, upamćen, koji će taj albanski korpus okupiti oko sebe i dobiti njegovu podršku. Što, naravno, ne vodi nigde. Vodi u ozbiljne konfrontacije, jer ideja Velike Albanije nije više u pitanju sever Kosova samo. U Velikoj Albaniji su i opštine Bujanovac, Preševo i Medveđa po njihovoj projekciji, Zapadna Makedonija, deo Grčke, deo Crne Gore. Znači, to je ulazak u prostor koji potencijalno možda izazove sukobe u više zemalja, jer nijedna se neće pomiriti s time da se tako nešto napravi i reći u redu, vi ste se dogovorili još u Bujanu i u Prizrenu, hajde da to najzad završimo tu priču. Ovde međunarodna zajednica ima interes da se ne desi ništa u ovom trenutku, ništa radikalno, da ne dođe do bilo kakve eskalacije, jer NATO ima Albaniju vidi kao jednu ozbiljnu svoju bazu i ozbiljan centar. On je i geostrateški, kako god hoćete, mnogo interesantniji od Bonstila, primjera radi. Ako gledamo to, to je samo preko brda. Ulaz u Jadran. Da ne objašnjavam, to znaju malo bolje oni ljudi koji se bave tim, ali ja znam teren i znam šta to znači. Znači, ne odgovara, pogotovo, pazite, ovaj rat koji je u Ukrajini, on je, sad kad ga gledamo u odnosu na neke globalnije ratove, rat na malom delu teritorije, a ogroman rat. Možda je po obimu i načinu na koji se vodi mnogo veći od nekih koji su bili. U ovom ratu, očigledno je da se vodi rat do iscrpljivanja, odnosno do uništenja ukrajinskih i ruskih, prvenstveno, oružanih snaga. Znači, to je borba koju uništava se teritorija Ukrajine. Sankcije i posljedice ovoga rata trpi Evropa, ne Amerika. Amerika ima benefite. I iz ovog rata ona ima benefite. Čisti svoje stokove naoružanja, ne da ništa džabe, to sam siguran, samo o tome se ne priča. Ovo su sve krediti koje uzima neko u ime Ukrajine, koji će neko morati u jednom trenutku da vrati. Te desetine i stotine milijardi koje pojma nemam gde idu i kako završavaju. Znači, i sada dolazimo o gasu da ne pričam. Znači, pazite, Rusija nema probleme sa gasom. Samo je promenila pravac. Evropa kupuje sada gas 3 puta skuplje od koga? Od Amerike. Pazite, mislim, toliko o tom odnosu na šta ovo liči. Ali, hoću da vam kažem, svi ovi ratovi ovakvi se završe mirovnom konferencijom na kraju. I ta mirovna konferencija se nikada, pogotovo što je globalni ovo sukob, ne tiče samo teritorije na kojoj je rat vođen. Ona obuhvata i neka druga neuralgična područja, jer čini mi se da će ovaj rat da iscrpi sve. I da će svima trebati mir.
taj mir da bi se saniralo, znači doće do apsolutno podele drugačije, da bi se ovaj mir, on treba da bi se svi oporavili od posledica rata. I ekonomski, i vojno, i kako god hoćete. Da bi se spremali za novi rat. Pazite, vi samo pogledajte kako se ratovi dešavaju. Imate rat, imate veliki rat, pa koju destinu godina mir. Pa imate veliki rat, pa koju destinu godina mir. A nikada se ne napravi tako da ne ostavi neuralgične tačke koje se aktiviraju sutra kada jednoj, drugoj, sada će biti tri strane. Sada će biti, čini mi se, malo drugačija podela, jer Kina je nezaobilazna. Znači, to je već neko ko... Definitivno, kao tema nam ostaje za razmišljanje, ali, nažalost, moramo da privozimo razgovor. Samo jednu rečenicu. Ujedinjene nacije se moraju vratiti svoj mandat. One nisu napravljene ni zbog Amerike, ni zbog Rusije, ni zbog Kine. One su napravljene zbog malih. Da po tim kišobranom, mali imaju garancije bezbednosti i nekih zajedničkih prava. Ono što nam se desilo 1999. godine, to je nešto što nikada nikome ne smije da se desi, da jedna mirovna misija ne bude u funkciji zbog koje je poslata, nego da suprotno ona bude nastavak onoga što je u NATO agresiji NATO uradio i probao da uradi sa Srbijom. Oni su dozvolili dva pogroma u njihovom prisustvu. 1999. godine preko 220.000, odnosno 250 Crnogorom, je proterano ljudi koji su napustili, 3.500 ubijeno i nestalo. Mi danas o nestalima Kurti neće da priča. Da. Moramo da mislite, o jednom humanitarnom i civilizacijskom pitanju neće da priča. Da. Samo jednu rečenicu, nemojmo zaboraviti. Velike sile ne zatvaraju krize. One ih otvaraju. Kad god im treba, Ukrajina u minusu su, ajmo malo Tajvan, ajmo malo dole Sudan, ajmo sad malo na Kubu, zato što država dobro odnosi s Kinom. Ne zatvaraju, nego otvaraju krize. To da se razumemo. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili naši gosti. Hvala i vama. Hvala. Idemo na brze vesti.